Danas ljudi pravimo bolje nagete nego u McDonald'su. Kao što sam ti rekao, danas znači pravimo chicken nagete sa sirom. Tako da, ovdje imamo znači begi gouda sir, ne znam ko, imamo... koliko ovo? 300 grama gaude sira. Pošto ja sam luđak za sirom, tako da idemo znači da pravim pošto. Danas pravim znači ove chicken nagete sa mojom djevojkom. Pošto se ona sad kupa, ja trenutno znači hoću da nasičkam ovaj sir i to će vjerovatno biti jedini moj današnji zadatak. Tako da, let's go, da vidite kako se profesionalno reži sir. Wow, koliko dramatično, brate, za rezanje sira. Znači prvo potrebno ti je... Znači, neko rezalo sine, znači nož, hoće li približiti, hoće li fokusirati, stainless steel, lagano, to ti treba i treba ti podmetač. Sada moramo ovdje skopati podmetač negdje, jel tako? Tako da ne bi rezao sine u ruci, poreza se i onda ode prst i gotovo. Okej, vraćamo se sad, ali ovaj put imamo tu i podmetač, plastični. Po potrebi koriste drveni, ja ne znam iskopati ovdje sad drveni, tako da koristit ćemo plastični. Tako da, prebacimo vam sad znači na rezanje sira, zatim onda idemo na glavni dio što se tiče pile. Nakon što se narezao, kaže mi se jednom, vi ne morate voliko sira, ali pošto sam ja fanatik za ovo žuto sranje, nije sranje, nemojte govoriti za hranu da je sranje, ja volim svakat puno sir, tako da stavit ćemo puno sira. I nemojte biti nekulturni, nemojte pričati punih usti, ja pričam čisto radi videa. Važi, važi. Učenje kulture biti bruda. Imam baš sve, ja pojesti ovaj sav sir. Prije nego što uopšte krenemo, pravda. Pa, ima neke lom. Baš zato što pravimo ove sad chicken nuggete, kupio sam ova dva, znači sosa, ovaj jedan smo sinoć probali, znači to je Tomijev salsa, meksička salsa. Iskreno, ovo je baš, baš dobra stvar, samo im brate, da se razumijemo, ovo jelo nije za one koji će, brate, ići u teretani, to ovo je, brate, jelo da se nakrkate, znači ko budala, tako da i ako idete tu u teretanu i trenirate, znači ovo jedete, šta ja znam, nek vam bude cheat meal, čisto zato što brate puno kalorija, puno masti, fritirat ćete ga u ulju što se tiče nageta. I pored uzeli smo Heinz Classic Barbecue Smoky and Rich, ovo nisam probao nikad. Ja sam probao druge neke barbecue sosove, tako da ja sam fanatik inače za barbecue sosove. I nadam se iskreno da će ovo biti fucking dobro, jer imam high hopes za ovo. Ili da mi to sad odmah probamo, znači, na prst. Da li da probamo sad na prst? Ne, ostavit ćemo, znači, za kasnije. Ok, brate, sad sam uzeo, znači, da legnem, pošto Neila još nije gotova tam sa kupanjem. Ja ne znam koju piletnu da uzmem, to jest koji je jedan ih komada, tako da, ja ću se sad ovdje izvalit, ku čovjek. Nisam se ošišao, dogši, dogva, kakva. I sačekat ćemo da ona izađe, u međuvremenu gledam neke vijest, brate, neko oružje, nešto tamo vam. Ljudi igraju DayZ, znači uživo, nois ljud, samo se pucajte. Idem da odgovorim na par pitanja, brate, na TikToku, jer mi je dosadno, brate. Nemam šta drugo da radim, tako da ću to uraditi. Ipak sam ustao uzeti još jedan komad sira. Da. Pitanje će li ovo preživjeti, brate, dok se ona okupa. Majke. Ljudi, jedan tip. Nemojte nikad, kad pravite nešto i neko se kupa, otići ga pitat, hej, ima li slučajno nešto još što bi trebao uraditi? Rekla mi je koje komade piletne da izvadim i sad ih ja moram rezati, umjesto ona da ih reže. Ne veze, ništa, odvaćemo ovaj sir. Inače, stavio sam ovu kapu, čisto dok pravim ovo da ne bi slučajno dlaka upala, tako da i vama preporučujem, stavite bilo što preko kose. A ako ste ćelavi, brate, šta ja znam, udlan, stavite ćelu i ide lagano. Znači, povaćemo ovaj sir ovdje. Inače, perite znači ruke prije što ovo radite, znači nemojte koja češat gusciju, onda šalim se, nemojte pomisliti ozbiljno. Ok, izvadili smo sir tu, e sad, znači imamo ovdje jedno pakovanje i imamo ovdje drugo pakovanje, znači ne znam koliko ovdje ima prilike. Evo je, brate, ono što ja već nazivam podmetačom, znači to ćemo,
I treba mi drugi nož, brate, neću sam im rezat pilet, novo je tu pokog usca, tako da idemo naći neki drugi nož koji je, nadamo se, oštriji. I nadam se da nije ošlo nikako. Gledam da nisu čaj ošlo one plastike, jebem li te usta. Po siru nije. Dobro. Okej, okay, našao sam ovo nešto što se zove koh mesa. Tako da čim je to švabsko, to mora da valja, jer švabe pravi sve što valja. Tako da, idemo sad lagano da isječemo ova dva komada piletne na kockice, te ćemo onda tu piletnu čisto ih režemo na kockice da odvojimo onaj loj, ono sa strane šta je već, pa ćemo onda uzeti to sve izblendati, da dobijemo onu, onako, da bude kutije, stajemo reći, i onda ćemo to filovati sa sirom, i onda ćemo to u, ja mislim, jaje, mrvice, i to onda fritirat. I tako onda dobijete nagete. Nemam pojma, eksperiment, tako da nugget 2.0. Idemo lagano, a sad da ovo izražim. No, to sam pokažeš 5 i onda je snima. Nosimo ga na dženazu. Ok, imamo piletnu, vegetu, ovo inače, ako si stranac, brate, ovo 100% ne stavljaš, kao si obješ te nejato ovo. Paprika, biber, jes mi dobra kamera, jebava, što ovo? Šećer. Ok, šećer iz nekog razloga na videu piše da treba staviti šećer, nemam pojma ko je to izmislio. Čili, su, šta je ovo, majko mila, da, knoblauch, inače, upa, švabski, inače ovaj je vjerovatno kvalitetniji od ovih naših. Bijeli luk vam treba ovaj u prahu, treba vam luk obični, inače crveni kako se zove, i treba vam majonez, nije reklama za to mi, jako sam malo prije izreklamirao. Ok, oh fuck. I to ubacite znači u blender, znači piletnu i pomozni. Luk, pravo. Nije mi trebalo pomoć, ali to ono čisto da bude respekt prema ženama. I sad, blend it, hajde, blend it. Stan sam. Inače, to su te ratne ruke, vidite ožiljke. Modnački. Hajde, hajde, blend it, hajde. Kako profesionalno, ne mogu vjerovati. I dobijete znači, nešto što izgleda ku tijesto. Znači ovo sad dadajte mački i zapravo odete se kupiti nuggetsa u McDonald'su i to je to, ne jebete se ovako ku i mi. A, ne, bez zajebanci. Gdje mi kašku? Dobijate, a? Kašku. Kašku? Da. Ujebem ti kuhara. Vraćamo se, ali ovaj put s kaškom. Stan, moram ljudima snimiti kako se to radi. Vidite, znači ljudi, lagani pokret, znači radite. Ništa nasil. Mora se dolazi iz globa. I lagano kupite, znači, piletnu i stavljate u jednu, što bi oni profesionalci koji kažu činiju. Zdjelu, brate, nemoj srati. I dodajte ostatak piletne, mi ovdje imamo piletne, znači, za jedno 3 bataljona, ali ovo ćemo nazvati pojest, zato smo krmci. I ona sad smije jer nije navikla ovako da... Ali pričam vam kasnije šta se desilo sinoć tek. Šta? Ponovo kad sam zamalo brat slomio. Ok, znači, tu je znači, piletna, daj vam taj luk, tu ja moram staviti. Znači uzmate obvezno, znači properte ruke, ja inače češem guzove cijelo vrijeme. Iz globa. Da, znači iz globa ovako znači bacate, hop. I to je to, sad će ona opet to blendat, to je nebitan totalni dio, kasnije onda ide u začin, razumli, razumli. Ja pijem samo kiseljak. A ono fazom princes kisela. Evo što je, začin ja snimam. Mislim ja profesionalac, ti nisam. Nastavljam, znači imate ovdje vašu smjesu ovog beznačajnog mesa nekog. Šta je to? Su, znači dodajete su. Znači lagano pospate ga. Nemojte misliti ako je bijelo da je... Ajde, ne bi. Su ostavljate.
Ide dalje, ide znači paprika, crvena paprika. Slatka. Aj, slatka, eto, ti neki kuharski trikov, neka slatka paprika, obična je, brat, isto, isto. Kad ja kažem pjesu, je pjesu. Ok, onda stavljate, isto crvenu papriku, samo ova što je ljuta, zvana čili, jer ako kažem samo čili, onda ne ide. Ok, stavili smo ga, nemojte, ovo nije, ovo je pogrešno zvučno, ok. A stavljam ovaj kvalitetni njemački češnjak. Zato što Švabe jednostavno imaju bolje proizvode od nas iz nekog razloga, jako kupuju sve kod nas. I zatim šećer, ne znam koja budala rekla da se šećer uvo stavlja lajm, ok. I biber, znači lagano, lagani potez, znači sve iz globa. Ako vam nije iz globa, onda se zajebalo nešto. Gdje još malo tog bibera, pa šta je ovo? Dosta. Što ne mogu i ovako ženci što se pretvaraju da kao znaju, aj aj. To je smjesa koju trebate, znači, dobiti. Ja, aj se miješam, ja ću snimati. I onda sad morate promiješati. Znači, lagano. Za ovaj posao sebe uvijek ovako nađete neko koji će vam to raditi, da svi ne patli. Vi kao preuzmite kameru i reste da se počnete baviti YouTube-om, čisto da bi oni to radili, a vi će snimati. Iskoristavaš. U prvo da, iskoristavam radnu snagu. I treba se iskoristiti. A vi u međuvremenu uzmite onaj sir što se izrezali malo prije i jedite ga, jer jebi ga. Kad ga treba ne staviti u nugget, nećemo ga imati. Kako to mlada mi jesi, nevjerovatno. Ok. Ok, ljudi, ovo samo zajebamo, aj. Promiješate znači ovo sve. Frižder na 30 minuta. Ok, ljudi, onda ovo stavljate u frižider na 30 minuta da se stegne. Ja sam mislio da to ne ide, ja sam mislio da ćemo jesti ove nagete za pol sata, a bogam kurac, izgleda za sat vremena tek. Ovom prilikom pozdravam svoju braću iz White Sharka. Hvala puno svima na zvučniku. Mogli ste poslati onaj veći, ali eto, nema veze, haj može i ovaj. Mada, kažem opet, mogli ste poslati onaj veći zvučnik. Čisto da mogu napraviti video o njemu i više nikada vas ne spomenem. A da slušam muziku i smetam komšima. Ali haj, dobar je i ovaj, mada ste mogli poslati onaj veći. Što stvarno bio? Moram da ću bio ovdje. Vajčar, hvala puno, braću moje. Ali mogli ste poslati onaj veći. Nemojte misliti da smo zaboravili majonez staviti i veget, totalno to nismo zaboravili da stavimo i sjetili se nakon 10 minuta. Znači majoneza leti životom, tako da ušu stavio, a mršat ćemo do ljeta. Znači lagano mijesite opet, kažem vam, znači majonez stavite na kraj i veget ovako koji mi. I pravo da se niste zaboravili iz nekog razloga. Ajde, ovo je nebitno, kod je bitno da snimam kako mijesi se. Hvala vam, ali mogu se poslati već i realno. Imamo ovu našu smjesu koja je stojala koliko na ilovu u zamrzivač. U zamrzivač? Mi trebaš staviti u frižider, mi smo stavili u zamrzivač jedno 10 minuta, čisto da ide brže. Sir, brašno. Jaje i voda, tu ide. U ovo ide jaje i voda i imate... Prezla. Ajde, prezla, kako se još to kaže? Mrvce, za nas. Iz Bosne, a znači prezla, koji još rekao ikad u život prezla, hajde, hajde, tucaj jaje, okej, okay, ovo je zvučilo pogrešno, ne tucajte jaje više iz svoje, nego jaje ovo, okej, okay, sad će ona to spretno smakit, šta ti je ženska ruka, i malo vode, ko izmislio ovaj recept nije normalan životan, znači inače pravimo nuggetse iz McDonald'sa, samo ljepši, mislim takav će biti tamnije, da, ono, hoće li biti ljepši, nekako. I polako mjesto, znači vidite. Šta ti je biti kamerman? Nikakvog posla nemaš, samo držiš ovu kameru. Sir šupljikavi. Jesi mogu što rekao koji je sir? Nisam, jer vata nisam bilo. Je li bio Gauda? Jeste. Gauda, ja mislim da sam, pokazao sam na početku. I 300 grama, znači od tih 300 grama ja sam pojel 50, tako da imamo 250. Vi nemojte jesti. Ok, kakva konzistencija. Kako sam prosio, majke.
Ali sve do moje kamere, sve ovo da nije u moje kameri, gola kita. Okej. Ova poredna se stvarno ne zna kako se može ovako ponašati. Sramota. Znači, ovako zoomirate, ću se da primijetite znači kako... Šta ja znam. Dosta. Kaže da je dosta, ako ona kaže da je dosta, onda jesu. Znači, pratimo svaki pokret, znači, viljušku. Ha? Koliko ulja otprilike? Pa ulja. Malo, samo da te bude navljeno. Okej, okay, evo, stavili smo na četira... Ubne blic, a sutra na čeo će raviju. Špicima. Drži mirno kamerama. Drži. To ti kad je ženska ruka iza kamere, odmah ništa ne valja. Okej, okay, naulili smo znači ruke. Sad nemojte ići hvatati tete za se, već uzmate koliko prilike uzmemo ovoga. Pa uzmi, di. Stavno. Još. Dosta. Ovako. Još. Ovako nešto... Još. Još? Da. Pa jesmo rekli tanji. Pa još moraš. Evo, prilike ovo oko uzmete. I sad od toga pravite znači loptu. Odmoknu se malo budno. Snime cijelog. Znači od ovoga pravite lopt, da se zna, ja sam sve ovo sam radio. Bog i batna. Firmo, samo jako. Pozdrav za Shake Bosna. I znači napravite ovu kuglu ovdje. Po potrebu ako imate ugljub, fikrete blizu sebe, pogledajte ga sebe. I koliko se od prilike stisneš tu? Pa sti, još. Tako se staviš svi. Uda. Da je ovdje lijepi. Mi ćemo stavljati dva sira. Ili ovaj koji je ko dva. Zastavi možda ovako. Pa te. To je previše. Misliš? Da. Buda ovdje. Sklopća njega. Mislim, znači ovaj prvi, onda će ono sve to ostalo. Čisto ja sam tu ono... Vi ćete ajde, uglavnom. Ne. Kad zajebio nešto, kad mora neki ponovno da rad, majke. Ja imam oče da sam dovetila ribu. Sad uzmi pravu kuglicu od toga, možeš. Kuglu od toga? Jebote, jebote. Pa da zatvoriš dobro. Mi ćemo za svaki slučaj uzeti još malo. Jebo maj, kaže, lako je bit kuhar, jes kurac, jebote, ako ovo lako bit. Okej. Kupak klinke, ovo se bojam. Pa samo da zatvoriš na svi stranu, da ne bi sir izaći. To je ta preciznost. Jebo, preciznost. Uzet ću mi još malo. Od viška glava ne boli. Pa nije ti to bauštala, baš sada. Bojim se da... Znači, ne vidim ništa od blica. Znači, sve mi je ovo sad bijelo. Znači, ljudi... Pa gdje to ostaje? Pa bojim se nož da će iscuriti. A neće, okay. Pošto i u... Napravili smo. Šta sad? Sad ideš u to, da. Ok, sad znači ubacite ga tu, hop. Prevene, koliko ga treba, otprilike ono... Pa samo ovako. Da bude preko. Ok. I sad u... Brvite, znači prvo treste ga, znači lagano. Okej, okay, ovo je baš zvučilo pogrešno. Sad ćemo znači, ovo... Pa stav dole! Okej, okay, čisto da ga prekrijemo. Fuck! Prolipo! Okej, okay, ne brinite ljudi, ovako se treba to da radi. Uvijek, moj duša boli. Jesam ga zajebao, jebo ovaj, ne veze. Na greškama se uči, mada ovo nije greška, ovako treba da ispane. Dosta. Sad to, i sad stav tu, završao sam. I to je to. Sad prelazimo da ona radi sve, ja ću snimati. Sad sam ja opet iza kamere, znači sad samo snimamo jeli, ruke, pošto ona ne dozvolja da se išta sem prstiju vidi, mada i to sam morao tražiti dozvolu. A stavlja se, znači već jednu napravila. Nije prošlo 30 sekundi. Eto vidite koja je razlika između ove moje neke lopte i ovdje. Pazite vi kako to ona spretno radi. Šta ti je žensko, jebo kost. Ništa, ovdje imamo spremne ove nagice, imamo ovdje ulje, čekamo da se zagrije i da to završimo. I onda napokon da jedemo. Spremamo, koliko jebo majke, pa ima jedan 3 sata majke pravimo. Dobra, aj to... Šta ja znam, mora malo masa. Ima 100% sat i pol vremena kako pravimo. Jebih. Seksi čarap. Gde sam vam čarap? Moje su One Piece, doduše ja imam svaku trenerku na sebi. Njene ove neke... Šta kupiš? Njene ove neke šanerske čarape. Moje su jače majke. Inače, to, kad kažem trenerka mislim na dlake svoje. Bez udaranja među noge. Ništa, ovo sad čekat ćemo da se nugget naprave. I onda idemo. Idem, brate, da iskreno da probam barbecue.
Da, dobro. Ja čekam majkem da probam. Iskreno gladan sam. Nije da nisam 10 puta danas jeo olovnu. Dobro. Nugget, stan. Te fokusiraj. O, dobro izgleda. Barbecue sos od Heinza i... Da vidim. Zazuji mi lijevo uho. Puklam bomba. Naravno, ovo dobro izgleda, majke. Cheers, ljudi. Ne znam ko je izmislio da se stavi šećer uopšte u ove, ali dobro je. Ništa ljudi, eto, kraj videa. I rekao sam na početku, nemojte pričat, znači dok jedete, ja pričam da ispunim seljak. Tu ispunim već. Tako da ljudi, napravite, iskreno, ne potišite puno vremena, jedno dva sata umrete dok pravite, ali se isplati. Dalje bolje nego one u McDonald's. Yes. Ko ne lajka video je konj. Da se odmah razumijemo. Na 10.000 lajkova otkrivam curu. Vidimo sve od ovdje jest. Bye.